U prošlom nastavku škole bezbednije vožnje objasnili smo tehniku upravljanja pogledom, kao i njenu važnost po sigurniju i bezbedniju vožnju. Sada ćemo se baviti primenom te tehnike u vožnji u krivinama. Kada se pripremate za ulazak u krivinu, najpre treba da utvrdite kolika je vidljiva dužina krivine, pod kojim je uglom, kakav je nagib kolovoza u krivini, kako je stanje kolovoza unutar krivine, kakvi su uslovi na kolovozu, to jest da li ima šljunka, da li je mokar ili suv, kolika je vaša brzina kretanja i onda izvršite procenu situacije da bi se pripremili za skretanje. Od te procene takođe zavisi i da li ćete odabrati širu ili užu putanju kretanja unutar krivine. Nakon pravilno odrađene pripreme, tehnikom upravljanja pogledom možete lepo i bezbedno da prođete krivinu koja je pred vama. Da se pozabavimo malo odabirom putanje kretanja. Zbog zakona fizike, jasno je da je najkraća putanja najbezbednija, ali odabir najkraće putanje pri prevelikoj brzini kretanja često podrazumeva ulazak u kontratraku, što sem prebrze vožnje stvara i drugi bezbednosni problem. Tada vozači pribegavaju što široj putanji uz maksimalno povijanje motora u kontrastranu kako bi se centrifugalna i gravitaciona sila međusobno poništila. Ova metoda ujedno i predstavlja najveći užitak vozačima motocikla, ali je daleko od bezbedne jer je proklizavanje u direktnoj zavisnosti od stanja i uslova kolovoza, tako da su pravilna priprema i korekcija kretanja pred ulazak u krivinu od najveće važnosti. Ako ste gledali neku moto trku, primetili ste dve bitne stvari koje vozači motora naglašeno čine. Koče pred svaku krivinu, najčešće kombinacijom kočenja motorom i upotrebom kočnica, i premeštaju položaj tela u kontru. Potom sledi ekstremno obaranje motora u krivini i neretko uz svu procenu i pripremu otklizavanje u krivini kada je centrifugalna sila nadjačala gravitacionu, kao i silu prijanjanja gume u podlogu. Poučno je pogledati moto trke kako bi se na primjeru uverili u važnost pripreme motora i tela pred ulazak u oštru krivinu. A šta da uradimo ako se nismo dobro pripremili pred ulazak u veliku krivinu? Kako da korigujemo putanju i nagib motora? Ko je pažljivo pratio školu bezbednije vožnje, sjetit će se da smo odgovor na ovo pitanje već dali, to upotrebom tehnike kontraskretanja. To je jedina tehnika koja u deliću sekunde može da potpuno promeni položaj motora i putanje kretanja. Ali ova škola ne bi bila tako dobra da vam ne otkrije još jednu malu tajnu bezbednije vožnje. Kada je kolovoz vlažan, naginjanje motora u krivini jednostavno ne dolazi u obzir, jer je povećana opasnost od otklizavanja. Tada se koristi metoda kontranagiba. Motor se naginje u jednu, a telo u drugu stranu i pravi se balans koji neće dozvoliti proklizavanje između gume i kolovoza, što je u uslovima vlage i najveći problem. Ova tehnika se lako primenjuje i možete je vežbati čak i pri malim brzinama. Takođe, možete upravljati kontranagibom i na pravcu, što olakšava vežbanje. Sve u svemu, objasnili smo puno činjenica i metoda za povećanje bezbednosti vožnje u krivinama i nadamo se olakšali vožnju vozačima skutera i motora.